Gotovo, kraj čišćenja. Čišćavamo danas. Samo čistite i gotovo. Danas čistimo, prelazimo tamo. Da. Samo još da počistite, a? Tako. I prelazite na onu stranu drugu. Danas tovarimo šut, pesak, šolder, sve što ima i prelazi na drugu stranu. A gledaj koliko je opasno ovo drvo. Koje? Ovo drvo. Just. Tu kablovi prelaze sve. Ja mislim da će može se ništa. Može da padne. Nisam sigurno, ali mislim da će se ništa ta drva. Jer opasno je imamo da postavimo 18 drvića. Da. Da opasno je više ova bandera kog se nakrivila, a kablovi unutra i nadaj Bože vi da je suvo. Nema pa to siraste i smete sve više. To, to treba rešava neko drugi, ne ti i ja. Pa da, vi iz opštine, oni su pa da. Investitori, tako da. Vaši, hvala. A ovde ćete saditi drveće, a? Da. Prije drvo ima 15 komada na tu stranu. 15 na ovu stranu? 15, da. Bravo. Na drugu stranu 18. Bravo. Znači danas završetak radova. Zlatko Jovanović film. A danas počinjete tamo, a? Danas treba da pripremamo, ali čekaj da se kopa od sutra, prek sutra. Danas ograđujemo, regulišemo saobraćaj. Okej. Okay.